danas live hang od Aleksandra. Ja rekao, možda će biti zanimljivo. A ono, ništa. Nitko. Ni od fizičara, ni astronoma, niti profesora nije se javio. Pa i kako bi? Mislim da nitko nije spreman poljuljati svoju reputaciju u takvoj vrsti javnog nastupa. Ja sam se javio u chatu. Ja rekao, red je da pozdraviš ljude ako već gledaš i slušaš to što pričaju. I nisam se začudio kada su me počeli opet prozivati da sam ovo, ono, neznalica, da nemam pojma o heliocentričnom sistemu i tako dalje i tako dalje. Najbolje ili najpametnije što mi je u tom trenutku palo na pamet je bilo da pozovem tog koji me je prozivao. Da on i ja otvorimo live hang i da porazgovaramo. Pa da mi on objasni kako stvari funkcioniraju na ovom svijetu. E da, još jedan je isto prosao par svojih bisera, pa sam pozvao i njega. Pozitivnog odgovora nije bilo. Pa se nadam da ovaj javni poziv poimence ipak urodi plodom. I ta dvojica ipak pred očima javnosti, pred očima YouTube javnosti, pokažu to svoje veliko znanje i smelju me jednom za sva vremena. A ne ovako u komentarima ili u chatu. Bla, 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 bla. Ok. I sada oficijalno. Velibor Dobrić i Črni Angel. Budite hrabri i odazovite se ovom pozivu u Lifehang. Nemojte samo kao neki klinci biti hrabri iza testature. Da vidimo i čujemo uživo gdje pes pizdu nosi. Pozdrav, Balkanci.